baš, ne može se čekati. Jesmo sad organizovali, može uvodna špica. Može. Znači, juče smo kupili 4 auta, ja i Nikša i supruga. Znači, 2 u Sanskom mostu, 2 u Ključu. Jutro smo jedno dovezli, 190. Sad malo da se osjeti bahatost i raskoš, idemo i... Čim idemo, Stefan? V212. Vođa ne nauči ove brojeve. Sad idemo po drugo auto i ostanu nam još 2. To ćemo sutra prekstra lagano po jedno. Sad idemo sa ovim elitnim četvrmatićom. Četvrmatićom idemo, jel vučemo i Paša koji je pretežak i karavan, da to bude u full, da se baš vidi, da ljudima prikažemo tu raskoš i bahatost. A tako, Jovan? Tako je, tako. Ali smo malo tehničkih problema. Jovan je parkirao auto ispred zatvora, mrtav ladan, zakču, ostavio 190 i onaj tamo što radi u zavod. Vjerojatno govori, gleda, vidi one budale, nije bađa da će onda ostaviti auto. Čovjek nije vjerovao, nije izlazio dok ovaj nije krenuo sjedat kod nas. Šta kaže, zove Jovan čovjek? Kaže, nemoj ovo, ne kaže, ne možeš. Ne zna. Reko, dobro. Reko, zna da ne mogu. On parkirao 190, ko mi došlo ovim avionom, ono, ja mislim tamo ni kamerama, na kamerama ni manje ni više nego neki državni udar nam na zatvor. Jes, sve s prikolcom. Sve s prikolcom i to, kamerman snima, volka, tavla. Već smo jednom hapšeni bili u policiji dole na granicama, on opet snima. Nek nam je dragi Bog na pomojte Sanskog mosta. Ja jedu 190 prije par mjeseci od polcajca iz Ključa, pa mi je on preporučio tu. Znači, to je bilo kod jednog čovjeka jutros, a ovo mu je sin i jedan sin je nastradao prije 10 godina, mislim, tako da rekoše. Naveče je zaspao i nije se probudio ujutro. Infraktonstvo, bil krem, vrata, auta i onda je to tako ostalo, vjerovatno nisi imao volje. Kako je on ostao bez sina, ovaj momak bez brata, realno nije imao volje to dalje ni raditi, ni dirati, to je tako stojalo i eto, sad ćemo mi to, imaju 3-2 smo dogovoru, možda i taj treći odveze, 190 je loša, nju ćemo poslati za Afriku, baš je loša, nije kompletna, ima one plave fiftove štope, najviše sam zbog njih kupio, Jovan to kad vidi, znači, bit će gotovo. I ima jedna benzinka, 124 karburator, baš je dobra. Stari kaže da će upaliti sigurno, stoji 10 godina, zadnji put paljena, prije 3 godine. Ja nisam ništio u komentari, sad pitam sina, ako nema šanse da upali. Kaže, sin, ma nije nikakve šanse da upali. Rekao, dobro, deda ne da reći, deda kaže da će upaliti. A možda i upali karburator, jajeva. Pa ne znam. Sam da nije kao glava, a? Pa evo. I tako. A koliko ovaj karavan nije... si im baš palje. Pa ne znam to, ni on sam ne zna. Stoji, dok je upao do pola feluge, znači mora stojati 10 godina. Do pola feluge je upao do. Buć, smahovne na nje. Uglavnom, karavan je, ja vidio sam... Ja bi da mi to kresnio. Obavezno. Uglavnom, karavan je 300, je turbo, je... Ja nisam pravo ni otvorio haube, malo digo, ne može se... Sliča motor ko ovo. Da, 300. Nije firmatik, nije. Nisam pravo ni otvorio haub, ima nekih kosačica gore, nečak sam zadigo vidio onu ploču Schweiz CH, znači za švicarsko tržište i to je bilo to. Ajme. Audi je... Čemo ići tamo se šprdale i pita, moram... Pral ga povest. Da, da. Smo tovar? A? Nećemo. Aj, ja. Ne znam. Evo, završi koji je 10, eto. Ko je gdje završi? Nešu, moj Avliju, sutra te natovarim na dedu i pravac kod Agića, pošto, koliko god da ne daš, nakon. Dakle. Ali moj tata bio prije tebe, po njih. Jel ga istjerao iz dorišta, po imene? Samo je izašao i ništa, moj tata stao, kaže, samo Ukrajinci, ništa nije napadaju. Tako je imen isto rekao prije pola godine, bukvalno me na juri iz dvorišta i sad kad sam ja to kupio, dogovorio, kažem ja njemu, na juri ti mene prije pola godine, gledaj, ja odveze ovo sve odavde.
najpošteniji bi najviše platili pokupu dizela, a Bojanu mogu i bez benzinci, bez papira. Kažu men, a i ti svašta pamtiš, a sve moraš pamtiš. Dobar, dobar lik. Svi smo mi na svoj način malo poteško život učinio svoje. Prvi put nisam imao sreće, nije imao ni tvoj stari, onda drugi put bilo bolje. To ne znači da nas sad neće vrat, pa da džabe dođe na ovaj kamen grad. Mislim, nije džabe plaća, smo gori, ali smo džabe. A bit će vesel ako nas vrijeme ne posluži. Sam kiša udari. Pa da prvo skreneš, pa onda dadneš migavac, tako i u tom hamu. No ham, jes. C-ham, tamo je c-ham, a ovo je ham i ništa drugo. H-ham, ham. Zašto je to skraćeno? Tamo je ham, c-ham, tako nešto. Zašto je skraćeno? Nikon je bio u Njemačku. Jedna, dvije, šta je ovo? Eto je tam pogleda. Spremno sve, nijako sakrit. I tri. Zdravo gazda! Da, imamo. Kako je? Kakav, gospodin? Nešto, nešto. Ima, evo naš reporter. Jesi ga uspio upalit? To treba upalit. Sve ja moram. Jovan, upal. Naša raftiga, nek publika vidi. Našao sam. Našao? Jesam, našao sam. Očistio sve. Ali plat. A kaka, ne može to upaliti. Moramo. Jovane, gdje je turbina, Jovane? Evo je ovamo ispod, skroz ispod. Borce, jesu li sve naši? Jesu, svi smo naši, ima ulja. Jesu? Svi smo naši. Evo je. Švec, CH. Jel to klimu ima Jovane? To je to. Jel Jovane? Stvarno ne imaš bojene štiva, pa to bi, ali onda sad upalit više ništa. Palit ima akumulat, hajde. Imaš akumulat. Pa ne može Jovane upalit, palit ćemo kotiči. Povuć, povuć. Samo nije. Eto, kako ću povući? Eno tamo freze, motokultivator, freza tamo. Može ono vući? Tamo. Ono tamo, ono tvoje, freza? No nije moje, kako moje? Pa ti im ćemo vući. Kako to voriš, ti ruda napirim gume. Moraš da povući da gume napirim. A neš ti neko auto da ne otkačujemo prikolke? Imaš kuk, evo imaš, 120 kuk. Nije 120 kuk. Možeš nam pomoć mečkom? Hajde. Aj, ako može, lagano, ako ne može, nećemo silu. Nećemo silu. Ja sam računao da vi sve imate i ništa nisam podnio. Učite se mene iz pribora. A? Iz pribora se učite na mene. Evo ovog pribora. Učite na pribor. Pribor je tu, ali mi nismo uspatoma. On je spreman 0.24 časa, samo treba kokoška. Šta je, nikog nije oduševio ovaj? A ti sve razočarao. Daj, vamo turba, put, nije turba. Jao, kuka, je loris. Nije, to bo neka. Da, da. Dođeš li za dubisto, sad ne znam. A? Izućemo se, izućemo se. Zuvanje prvo. Jovan, ja trapo ovako. Automat. Ma joj, ja bi upalio. 100%. Ne bilo zanimljivo. Imat ćemo kotkiće video kako pali. Ispred rezidencije rađen. Unutra novi ML.
Vito novi, 320 Vito, karavan, Vian, aj sad baš je sad, biser. Znači prijevože, gdje ćeš je sad parkirao, još ovo zlato odmah. Skiraj se, parkiraj se mi kod mene, da sam nas kažem. A ja, tu sad pa ovog samo, ja, dobro. Pa ima, nemamo akumulator, nemamo ništa. Znao onda ne mogu pa ovog smijeti na kažem. Pa ćemo ovdje samo izvuriš pa malo doduvat gume pa ćemo onda tamo. Sam malo. Otrgne, otrgne ćeš to... Aj, probaj, moram. Aj da pomjerimo vamo, možda s ovo s tim da ide samo više desno, da ide ravno, da ne ide ovako na stranu, iće. Aj na rikvers, sada. Aj na rikvers pa ćeš tamo ići. Pred dvostručka je. Aj! A i ovaj ne motaj. Samo ga pomućam da možemo da ukrati to. Jel ti blokiraju tamo? Isprava. Može. Gledaj koji blokiraju tamo. Ovdje ništa ne blokiraju. Može. Da je samo ovaj vazdušni ovjest na Mercedesu i na prikol točak odrezan stoji ovako, neće da spadne. Samo snim, pogledaj. Daj nešto pod točak zadnji. Vrijedi? Ajde, došao još. Došao sada. Sad. Ajde. Tri, čet, sad. Three, that's it. Guys, you
Ajmo! Samo da se poravna nazad. Dobar! Svaka čast, viš da svoje kojske snage. Ja svako ne izgledam, ali... Nema bez starta udar. Najgori su ovi seđovije voci. A? Seđovi su i najgori. Najgori, ja. Svi. Sve. Hajde ti Jovan, ne strpem se, ja ću ovu. Ljubaš je pri kraju. Jao, kako je predio. Po dogovor. E, ajde nek mi je sasreću. Kaj ti idemo, snimit ćeš ovu, prebaci malo da vidiš. Sve počiće. Kao da nije ni bio tu. Ovog smo uzeli, uzeli smo jednog bijelog, još tamo je bio ovaj benzinac. Lijep, kompletan, sabran autić. Jao, ima sicere kao dedo, pogledaj. Kao kod dede, evo rezervi. Oplata. I 400, ja se njega onda platio u Stuttgart. Koliko? I vozio, a? Koliko si ga platio? 600. I vozio? Vozio u Travnik na Crni. Koliko je godina, kad ga uvezu? No, odmah poslije rata. Poslije rata? Uzio ga, dobro. Sina? A, ono mlađen, 200 Mercedesa, 14.000. To je bilo siljava kvala. I on je njega prodao. Prodao je motorče. Moj stranku. Prodao da bi 12.500 je sve. Jesi ti zadovoljan sa mnom? Tri auta sam odvezao. Je ni, zadovoljan? Ni auta, ni para. Ni auta, ni para. Ti si isti ko i ja. Da ti prodat, da ti uzet pare. Mi uzmamo kosilce, sve napoli se, sve trojica. I sve mu kosilce nakon mad uzmemo 80 maraka. A ja sam pio, znam koliko smijem piti. I onda prospujem, ja sprazim nebi, ja prospujem svaki. Trebam ručku, kaže, nećeš ti sutra belaja. Kako belaja? Kaže, ne para, ne posljednog sata. Jedno me kod garaže, do ceste, Serafa, sve smo raspali. I tako je bilo. On prelaz nije mogao platiti koliko je na mene pišu. Da. Ali ne znam ga sad presuju snizati. Sada pozna. Evo Lajsne je otpala odavde, jedna kako čistio danas. Evo. Ma nije, ima tamo, ima u ovu gepak. Evo ima i u gepak ovdje. Evo još jedna. Eto još jedna. Evo je, da. Pa ne skiraj se, poštena kuća sve, imaju. Javit ću kada ću doći. Subota, nedjelja, ponedjelja. Nije žurba, uglavnom riješimo. Ovaj će ukladiš. Koji? Ovaš. Taj? Da. Za koliko zdao? Prije. Aha, onaj se rekao da neće to dati. Daj tamo. Daj tamo je vladio. Ovo je 124 isto ne prodaje. Koji? Tu. Nema motora, prodao motor i prodao hladnjak. Koliko je ona takva? Kako je prodavati kad ja imam tri registrava. Imam stopa. Je. Zna se kaj veći seljak. I real bar. Pa boga mi... Majica
A? Ne znaš ni kog ti odgovor. Ne znam i trudim se da nikog ne znam u Banja Luci. Što manje znam, to bolje. Zato onog kjera vodam sam. Hoćete svi kog te piti? Šta dojde ti? Pa da, bahate se. Onoga kjera dovedi. Onoga kjera. On tam tvoj onaj bijelić. Nije. Odvede ga žena. Nikola. Bahatima se. Onaj kjer je čuo da dol dolazi, ali nisam je doveo sad, ima njih puno ovih kerova velike. Znaš šta bi se desilo kad bi se ukrstio? Ispale dol oči. Да, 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 да,